Siniša je mašinski tehničar. Bar zvanično, tako? Mašinski tehničar. A bavi se čime? Pa pomalo muzikom radim svoj posao. Aha, tako vam izgleda muž za sceni? Pa, malo drugačije. Drugačije. Samo za nju, za ženu peva. Aj se živi. I ja noća svino pijem za njen početak novi. I ja noća svino pijem, pijte sa mnom drugovi. Još ovu noć za njene oči, još ovu noć za njeno lice, ej sviraču štimaj žice. Nek se peva pesma stara, bila mi je kao vino, bila mi je ko gitara. Daje još jednu šansu. Kad me noći sam ostave, mjesec opet sa mnom luduje, zora čeka moje svatove, ja joj pjevam, ona ne čuje. Kad me noći sam ostave, mjesec opet sa mnom luduje, zora čeka moje zlatove, ja joj pjevam, ona ne čuje. Dajte vina počulom, dajte cigane za stolom, nek sviraju, nek me razbole, kad me njene oči ne vole. Dajte vina počulom, izvoli ovde kod mene. Produkcijski žiri ti je dao svakako mogućnost da čujemo drugu pesmu. Aca Lukas je rekao da. Sada ćemo vidjeti kakva je situacija. Dva da. Siniša Radojčević, 34 godine, Novi Beograd. Dobroveče, Siniša. Dobroveče. Dobro. Spustite zidove. Kako bi ti, druže, rekao, kako si pevao večeras? Kako bi ocenio sebe? Je li to moglo bolje ili je... Pa moglo je bolje, da, moglo je bolje, definitivno. Uvek može bolje, ali ovo je moralo da bude bolje. Da, ali evo, Aca ćemo pitati, ajde, Aca je... Ja nisam htio podine zid samo zato da, iz jednog razloga. Ja sam ovaj večeras prvi put u životu čuo nešto. A to nešto je ovo. Da donese neko ono što se mere decibeli. Od početka do kraja pesme se mrdnulo ne bi... Znači, ti si od početka do kraja pesme istom jačinom pevao. Znači, nisi smanjio ni podigao ton, ni glasnije. Znači, to je za Guinnessovu knjigu rekorda. Znači, nema... Ovo je nikad nisam vidio ravnije da nema ni dinamika nula. Ti si to još i nešto, imaš ti to nešto, pevaš to, ali druže...
Nema. Ne, da, ne, ovo ja ne znam kako bi te nazvao. Nemo ka, ti si pevao i tu i nešto i tačno i ima tu... Ne, ali kako bre, tako pevao, tako mrtvo i... Znači, stvarno si pevao i strofu i refren, znači, u bocu nisi se mrdno. Tako se ne pevao. Dobro. Samo sam zato ostavio. Jelena, ti si isto ostavila zid. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Izvine, kako se ona beše zoveš? Siniša. Siniša sa Novog Beograda. Ja sam Nova Beograđanka, lokal patriotizam na nivou. Pa ja zadržavam moje pravo da i kada nešto možda nije dobro, da ja iz nekih neobjašnjivih razloga neću da pritisnem ne, jer može mi se, dobar sam čovek, i, na primer, da nisam želela da i u moj zid pogledaš kao što si pogledao u Bosančev i Marin, ako se ne varam. Toliko si ti to dirljivo pogledao kad se to dizalo njima, da nisam imala srca. E pa da sam ja to videla, isto bih ostavila glas. To je tako, meni tako da se digne, da ja to vidim, mene bi to pogotovo, iskreno... Pogotovo recimo Bosancu kad se dizalo. Pa da, Bosancu kad bi se... Mene bi to iskreno pogodilo. Da ti kažem, Jelena, sram. daj, samo molim te. Jelena, samo da ti kažem, dušo moja. Izvini. Ti si dosta mlađa od mene. Naravno. Neiskusna, može se i zaljubiti, vodi računa. Bosanac, zar ti tvoje iskustvo i polusivi brkovi nisu već dovoljno rekli da ja ipak volim mlađe? Ne, ja sam ti samo rekao, obzirom puno da si neiskusna i ne bih observirao dalje, ti samo nastavi. Dobro, ja ne bih ovde diskusiju razvijao i puštao dalje. Siniša, nisi prošao i to je to. Eto, žive. Hvala. Hvala najlepše. Siniša, izvoli. Ovo je to.